Ja niti želim više biti u realitiju, niti jednom. Dobio sam ponudu i za strani reality. Internacionalni jedan preko, odbio sam. Ne želim biti, eto sada trenutno, nikad ja nisam ni dobio na Pinku ponudu, bilo kakvu, osim da budem reality igrač. Mislim da imam kvalitete i da imam dovoljno da radim i nešto drugo. Mnogi su tamo na toj televiziji dobili poslove u nekoj drugoj domeni. Ja sam valjda bio potreban samo kao reality igrač. Razrešimo jednu misteriju zašto Filip ne ide u Narod pita, zato što je nezadovoljan nekim stvarima i zato što je prvenstveno, Medo, ljubite, brat. Tako i jednostavno Filip želi živjeti svoj život napokon, nakon 3 godine. Mislim da sam se mnogo dao na svoju štetu i jednostavno takav sam, ne mogu. Ja poginem tamo čim uđem i sam sam sebi kriv za sve, ali to je to. Tako da znate, niti ulazim u zadrugu, niti radim na hajpu, niti išta. Pristo sam da dam Anđeli intervju i